Zdravo svima, evo kao što vidite po naslovu danas sam odlučila da krenem dakle sa snimanjem vloga, to jest ja sam krenula već pre jedno nedelju dana možda, međutim greškom sam obrisala ceo materijal, tako da sada idemo ponovo. Imala sam baš neke dobre kadrove, međutim eto šta da se radi nije bitno. Evo ono što sada radim jeste da idem na fakultet, dakle danas je prvi dan fakulteta, nisam baš toliko srećna zbog toga, ali dobro. I to mora da se odradi, tako da idem na fakultet, evo našminkala sam se kao što vidite, što se tiče odevne kombinacije ništa posebno, dakle ovo su mi papuče trenutno, imam ovu majicu iz New Yorkera, takođe crne pantalone iz Terra Nove i dole ću one obične crne Nike patike, tako da to je to. Što se tiče šminke, ne znam da li to dobro možete da vidite, ali pokazat ću vam posle ovog uvoda šta sam to od proizvoda koristila i obavezno mi pišite u komentarima da li biste možda želeli da snimim u nekom od narednih vlogova, videa posebnog ili tako dalje, kako se ja to šminkam za fakultet, za svaki dan kada treba da idem negde da se slikam ili tako nešto, tako da to mi pišite u komentarima, a sada idem da vam pokažem proizvode koje sam koristila i onda idete sa mnom na fakultet. Evo da vidite proizvode koje sam koristila, izvinjavam se što su malo prljavi, ali malo pre sam se šminkala. Što se tiče pudera, koristim dva u kombinaciji zato što mi ni od jednog ne odgovara nijansa. Ovo ukoliko se pitate koji je to puder. To je jedan Oriflame puder koji je inače stajao u bočici, koja više nije htjelo iz nje da izlazi prosto ništa zato što je bio skoro potrošen. I ja sam to rešila prosto da mi ne stoji onako isečen i otvoren puder. Taj puder što je ostao presula u ovu posudicu, to je posudica od Maybelline Color Tattoo senke i verovali ili ne, iz te bočice mi je izašla cela ova jedna posudica koja ima sigurno pa za jedno 15 korišćenja, tako da obavezno secite puder kada više neće da izlazi jer stvarno unutra ima još puno proizvoda. I koristim ovaj Luxov puder iz Avona u nijansi Beige Linen. Ova nijansa mi je presvetla, ova nijansa mi je pretamna, tako da kada ih mešam dobijem super boju, a puderi su identične strukture, dakle mogu da se koriste na svim tipovima kože jer su zaista onako lagani i jedan i drugi imaju lagane pokrivne moći, međutim kada ih nanosite sa četkicom možete da dobijete neku malo jaču pokrivnu moć, tako da ta dva pudera su mi super, a ovaj koji je tačno vidjet ćete u potrošenim proizvodima. Onda ono što sam koristila od korektora jesu dva, takođe kombinujem dva zbog nijanse. U pitanju je prvi ovaj Revolution Conceal and Define koji stavim prvu, nijans je C5 kao što možete da vidite. Ovo je fenomenalan proizvod da ga koristite samo ukoliko imate borice ispod očiju kao što ih imam ja i neće se uopšte uvući ukoliko ga stavite u tankom sloju, stvarno je fenomenalan, tako da ovo bih koristila i samog da mi odgovara nijansa, međutim ne odgovara mi nažalost, međutim korektor je stvarno odličan, a ja imam dosta borice ispod očiju, iako imam 20 godina, ali šta da se radi. Tako da on mi je tamniji i čisto da bih malo posvetlila priču koristim ovaj Essence Stay All Day 16 kao sati korektor, on je u nijansi Light Beige čini mi se, on je stvarno ok korektor, ništa spektakularno, lagana pokrivna moć, meni generalno odgovaraju korektori sa laganom pokrivnom moću ukoliko koristim neke teške i tako dalje, to mi se sve uvuče ispod očiju i suši mi podočnjake, tako da od toga ništa, tako da su mi oba korektora super, ali ovaj mi je definitivno bolji i stvarno bih ga kupila. Onda što se tiče pudera u kamenu, koristila sam ovaj Rimmel Stay Matte puder u kamenu kao što možete da vidite. Skoro sam ga kupila i oduševljena sam sa njim. Mislim da sam do skoro bila jedina osoba koja nije probala ovaj puder, međutim stvarno je fantastičan, lepo matira kožu, lepo setuje tečni puder i svu šminku koju imate i koliko god iznova da ga dodajete nećete dobiti onaj brašnjavi efekat, nego će izgledati kao vaša koža što mi se jako dopada, tako da ukoliko se recimo brzo mastite, možete da ga nosite u torbi i da popravljate sa njim šminku koliko god puta želite, neće da vam se uopšte napravi onaj cakey moment ili brašnjav moment na licu. I moj je u nijansi 004 Sandstorm, ukoliko ste svetle puti kao ja, ovo je super nijansa, tako da sve preporuke za ovaj proizvod.
Što se tiče bronzera, koristim ovaj prastari Essence of Sun Club bronzer koji je skoro pa potrošen. Imam ga stvarno odavno i stvarno želim da ga potrošim. On dosta onako vuče na narandžasto i super je za nas koji smo svetle puti, a da bih dodala malo kontura i da to sve ne bi bilo toliko narandžasto, uzimam ovaj Max Factor bronzer u nijansi 05 Light Gold i napravim malo oštriju liniju jer on onako dosta vuče na sivo kao što možete da vidite. Ne vidi se toliko ovako koliko na licu kad ga stavite izgleda sivo, tako da je savršen za konture i ovo mi je definitivno omiljena stvar i vidite da je potrošena i ovo ću sigurno da kupim ponovo. I pišite mi u komentarima koliko ste probali onu drugu nijansu koja je više bronzana, zanima me, kupila bih nju da koristim kao bronzer, a ovaj bi više kao konture, tako da to mi pišite u komentarima. Što se tiče rumenila, koristila sam ovo Deborino rumenilo u nijansi 02, međutim ja mislim da ova boja ili tako dalje više nije u prodaji. Ja sam dobila ovo u nekom časopisu i od tada mi je postalo omiljeno rumenilo i definitivno vam kao verovatno i cijela YouTube scena preporučam ova Deborina rumenila jer su zaista fantastična, prelepo su blendaju, nisu previše pigmentovana tako da možete da ih nadograđujete, odlična stvar. I poslednja stvar koju sam koristila, u stvari nije poslednja, zaboravila sam jednu, ali dosnimit ću. U pitanju je highlighter Catriceov u ne znam kojoj nijansi, dakle ovo je onaj biserno beli kao što možete da vidite, super drogerijski highlighter, to mogu da kažem, lepo se nanosi, dugo trajanje na licu, dakle neće se skinuti brzo, tako da to je to, idem po onaj proizvod koji sam zaboravila. I evo ga taj proizvod, u pitanju je fiksator, dakle ja bez ovog fiksatora ne mogu da živim i ne znam koliko sam bočica istog potrošila, jer se zaista vidi razlika kada ga stavim i kada ga ne stavim. U pitanju je Lumso Fixing Spray, ovo mi je već potrošeno, ali dokupila sam naravno novo pakovanje jer ne mogu da živim bez njega kao što sam već rekla. Kada ga poprskate po licu i malo utapkate beauty blenderom, lice vam bukvalno kada ga pipnete izgleda kao da je vaša koža, kao da niste stavili ništa, stopi sve proizvode na licu, lice više nije onako brašnjavo od puno šminke, pudera i tako dalje i zaista vidim razliku kada ga stavljam. Baš sam čula neke komentare da je nekima izazvao bubuljice, ja imam osetljivo lice i trenutno imam dosta bubuljica na licu, međutim ništa mi nije pogoršao, niti mi dodatno izaziva bubuljice, tako da ne znam, ima u sebi glicerina, ne znam da li ima alkohola, ne mogu sada tražim, nije ni bitno, ali uglavnom fenomenalan je, tako da bih vam ovo preporučila. I to je to, idem sada na fakultet. Vratila sam se i sada samo želim nešto da vam pokažem. Kupila sam bukvalno u kineskoj robnoj kući jedne trepavice za 240 dinara, 3 para. Pogledajte kako su prelepe. Sada ću da izvadim da vam pokažem. Kvalitet im je stvarno fenomenalan. Pogledajte kako su fenomenalne, za samo 240 dinara 3 para, odlično su odrađene, doduše imaju ovu crnu tresu, međutim za kineske trepavice ne mogu da očekujem da imaju onu lepu providnu, međutim super su kvaliteta i jedva čekam da ih lepim i to ću vam možda pokazati ovih dana. Moram samo nešto da vam pokažem, dakle vidite li vi ovaj prizor, bilo je isprobavanje slatkiša u pitanju, dakle novi video, ukoliko niste pogledali prethodni, ostavit ću vam link u opisu videa, ukoliko bude ovaj izašao pre ovog vloga, ja ću vam i od njega ostaviti u opisu videa, dakle ovaj croissant sam rasporila, napolitanku sam načela i ovo nešto sam načela i ovo isto, ovo sam pojela do kraja, vidite sve mi ispada, tako da ja obožavam slatkiše i obožavam ove videa, pišite mi ukoliko vi volite. Vidjeli ste, jutros nisam ništa spektakularno radila, išla sam do kafića i našminkala sam se i evo sada snimam ovaj video, pa se vidimo kad se još nešto bude zanimljivo desilo. Evo me u novom danu i da li sam vam ikad pričala da sam bukvalno navučena na Sunđer Boba, a na Nickelodeonu postoje toliko
Toliko novih epizoda da to nije humano uopšte. Što se tiče plana za danas, bit će malo interesantno. Dakle, slikat ću se za Instagram u jednoj baš onako urbanoj kombinaciji sa puno boja koju ćete vidjeti kasnije i uzgred, pošto ću da se našminkam, snimit ću i neki video, tako da vidimo se za par trenutaka. Evo da vam se javim samo, zaboravila sam da snimim ovo pre nego što sam pošla da se slikam, međutim nema veze, evo može i sad. Dakle, bila sam na slikanju, pošto se nisam snimila, dakle, cijela, ostavit ću vam neke slike koje su super ispale posle ovog snimka. Ove naočare sam našla juče, dakle, to su neke mamine stare naočare od pre 15 godina. Ovo je također isto njena rolka i njen kaput, dakle, sve sam pokupila od nje i ovim naočarima sam bukvalno opterećena od juče i mnogo su im baš onako cool, retro i sviđa mi se kako mi stoje, vidjet ćete već na slikama, fenomenalne su. Dole ću da obujem, to jest obula sam već jedne iz Opposite Shoesa, dugačke kao čizma čarape, nešto na tu foru sa štiklom i koje su na špic, tako da to ćete sve vidjeti na slikama. Meni se jako dopada ovaj look, ne znam kako se vama dopada, pišite mi u komentarima. Malo sam izašla iz neke svoje zone komfora, tako da sada vas puštam da pogledate fotografije. I evo sada sam sela da vam snimam top 10 proizvoda iz Avona. Ovo nisu svi proizvodi, ovo je samo jedan delić neki i nemam da vam pokažem. I ovdje ću da odjavim ovaj vlog definitivno. Nadam se da vam se dopadaju ovakvi vlogovi. Ukoliko želite još da ih snimam, obavezno mi pišite tu u komentarima. Pratite me na društvenim mrežama, svi linkovi su u opisu videa. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!